Nikola Mrdaković, dečak iz Kragujevca, ima veliku podršku Subotičana koji su, da bi se sakupila sredstva za lečenje ovog dečaka, pošli na put do Ostroga pešice. Tri momka koji su tokom 16 dana svoje misije rešili da dečaku iz Kragujevca, koji boluje od tuberozne skleroze, pomognu da se prikupi što više sredstava kako bi nastavio sa lečenjem, stigli su do Ostroga sa ciljem da se o Nikoli čuje, podigne svest o lečenju dece kojoj jedino na ovaj način prikupljanje sredstava možemo pomoći. David, Uroš i Leonid, mladi momci, znaju da Nikoli može pomoći samo zajedništvo i ujedinjenost. Tako su sva trojica ujedinjeni pošli od Subotice preko Srbije do Crne Gore do Ostroga kako bi prikupili sredstva za lečenje ovog malog Kragujevčanina. Kažu, sve jedno je kome je potrebna pomoć, bitno je da su uspeli da odrade zacrtan put. 40 km dnevno za 16 dana stigli su na destinaciju koju su sebi postavili kao cilj. Sva trojica se slažu u jednom. Sledeća misija biće Sveta Gora. Šta si naučio za ovih 16 dana? Da je sve moguće, sa jakom verom. I da je, naravno, bez njih isto to ne bi bilo moguće, bez ova moje dva drugara. I, naravno, bez Boga jedinoga. Najjači utisak, ljudi koje smo sretali uz put, da, naravno, to kad se radi dobro delo, sretni su i dobri ljudi se, naravno. Svaku noć imali smo neke smeštaje, ljudi su nam izlazili u susret. Krenuli smo sa 2000 dinara iz Subotice, ali svaku noć smo imali obezbeđeni hranu i smeštaje i sve. Mi smo išli na to da ljudi vide jednostavno našu žrtvu, da pešačimo, pa on može se neko smiluje za jednu poruku ili dve da pošalje. Naravno 3-0, 3-0 na 1-6, 2-6. To nam je bio, kako da kažem, najviše cilj. Mi smo nebitni u ovoj priči. Najbitnije je da se vidi, da što više ljudi ovo vidi, da pošalje poruku. Da možemo da se držimo zajedno i da jednom drugom pomažemo i da smo jako dobri prijatelji. Šta je tebi značilo ovih 16 dana pešačenja? Pa značilo mi dosta toga i ja sam krenuo sa željom za promjenom i eto, desila se promjena i sve je na bolje krenulo, tako da. Koliko ti je bilo naporno prošetati od Subotice do Ostroga? Pa prvih nedlju dana je bilo baš teško zbog žuljeva na nogama i to tako, ali posle toga je bilo sve lagano. Mi smo došli i pali smo na kolena, to je neopisiv osjećaj, znači to moraš doći tamo da bi osetio to tako nešto. I pogotovo i pred moštima isto misli lutaju, znači baš je bilo prelepo, baš. Shvatio sam koliko mi je vera u Boga jaka i koliko mi to znači i koliko svima nama znači to. Opet nije mali poduhvat i verujem bilo koja suma da je skupljena, da to njemu jako puno znači. Jer on je opet mali heroj i nadam se da ćemo ovo doznačiti. Videli smo oca Predraga i Nikolu Rokvića kako su krenuli. I dogovarali smo se par dana kao kako ćemo, šta ćemo i rekao ajde da idemo, nama će puno značiti. Najveći utisak? Dobro pitanje. Pa iskreno vera u Boga i koliko je sve moguće sa njim.